Dobar dan svima. Svakim danom leta sve više nam se približava Wine Vision by Open Balkan, drugi najveći sajam u ovom delu sveta i sigurno jedan od najvećih u Evropi. I vidjet ćete na tim najavama, vizualima koji se tiču sajma Wine Vision da se svuda provlači logo Telekoma. Iako je ovaj podcast namenjen pre svega priči o vinima, danas imamo jednog specijalnog gosta koji dolazi iz sasvim druge oblasti poslovanja, dolazi iz telekomunikacija. Sa nama je Siniša Maravić, koji je šef službe za razvoj vertikalnih IoT ili IoT, kako više volite, rešenja u kompaniji Telekom Srbija. Kompanija Telekom Srbija već odavno nije samo kompanija koja se bavi mobilnom telefonijom, već je debelo zagazila i u segment naprednih tehnologija i usluga koje sad već uveliko čine deo njenog šireg portfolija i čini se nekako da se taj segment u Telekomu Srbija sve više i sve snažnije razvija. Kakve to sad sve veze ima sa vinom i sa tim lepim stvarima koje vrtimo po čašama, o tome ćemo danas razgovarati sa Sinišom, sa kojim smo se dogovorili pre početka podcasta da možemo celu emisiju na ti, je li tako? Meni je to potpuno prirodno. Da, dobrodošao Siniša, onda da te ne predstavljam kao gospodine Maraviću. I sad pomenuo sam taj IoT ili IoT, ja do kraja nisam siguran kako se to izgovara pravilno. Isto ko Viber i Viber. Isto ko Viber i Viber, da. Sad, u redu, pravilno je jedno i drugo, međutim, hajde da objasnimo prvo šta je to zapravo IoT i kakve veze ima onaj vertikalni ili ne vertikalni. Malo pre smo imali ovde jedno pitanje, ali postoji onda i horizontalni. Da, ne postoji horizontalni, ali što se tiče IoT-a, pa to je krenulo pre jedno 40 godina, prvi neki, kažem, radovi na temu IoT-a, tad se to naravno nije tako zvalo, ali klinci na univerzitetu u Pittsburghu, čini mi se, su hteli da znaju da li ima Coca-Cola u aparatu ili nema i koja je temperatura, i onda su povezali taj aparat preko tadašnjeg ARPANET-a, sada interneta, i da ne pešače tamo iz kampusa do aparata, onda su znali da li ima Coca-Cola i da li je dovoljno hladna. Sjajno. To ti je sad isto i suštinski internet. IoT. Ti meriš neku parametar, vrednost, gde god na svetu, to preko interneta se prenosi taj podatak, ne moraš da ideš u njivu ili bilo gde da proveriš šta se dešava, i to sve imaš na svom telefonu i sve. I sad ljudi uglavnom pričaju kao internet povezanih stvari, ne znam, nešto se onda praćenje, to su sve, to je sad vertikale, za svaku oblast postoji nešto što je kritično i nešto što uvek mora da se zna, i recimo u rudnicima gde ne možeš da uđeš, ili transport po celom svetu, ili imaš 10.000 hektara pa onda ne možeš da zaviriš u svaku detalj, svaki kutak svoje njive. IoT, ta povezivanje i praćenje nekih parametara na velikim prostornicama sa velikim brojem uređaja je sada moguće, i onda na to nadogradnja, obrada tih podataka i sve ostalo. A vertikale su razne. Mislim, sad sam se setio, jedan sam zvao nekog proizvođača i rekao: Siniša, ovdje iz Telekom Srbije, vi ste u vezi vina, i on sad u originalu lalinski onako kao, kad je Telekom počeo i vina da pravi. Mislim, ne pravimo vina, ali pomožemo u proizvodnji vina. Jasno. Vrlo često sad u poslednje vreme na oglasima Telekomovim ja primećujem komunikaciju upravo u smislu IoT-a i tih rešenja koje su usmereni ka voćarima, vinogradarima i poljoprivrednicima. Ovo je sad jedno pitanje malo out of the box, ali kako reaguju oni sa kojima se obraćate, da li prihvataju nove tehnologije, koliko je to popularno, koliko se to širi i koliko ulazi u teško, mi svi zajedno teško prihvatamo promene. Zato i pitam. Da. Pa prvo kada im kažem da sam iz Telekoma, to je onda ta reakcija, kao što mislim, šta sad vi sa poljoprivrednim imate veze. Mislim, to i za druge oblasti, jer su to nove tehnologije koje nije sad to start, mislim, kad je to pre 40 godina počelo da se razvija, i u svetu je već milijarde uređaja povezano i očitavaju raznorazne parametre. I kad mi pokušavamo da im objasnimo zašto je to dobro, onda obično krećemo od nekog našeg, zašto se to uopšte uvelo. Mi smo prvo to uveli zbog nas, zbog Telekoma,
IoT prvo rešenje je bilo rešenje za obezbeđivanje telekom infrastrukture. Smo imali velike krađe, kablova, bakra i svega ostalo. I onda smo mi rešili da to predupredimo tako što ćemo u svaki šaht da postavimo jedan uređaj koji će da prati da li je neko ušao i da li je krenuo da nam krade kablove. I onda smo sa jednom domaćom firmom razvili taj uređaj i napravili smo kompletnu infrastrukturu, odnosno mrežu koja će sa tih uređaja da preuzima informacije. I mi smo to radili pre jedno 7-8 godina i postavili smo preko 20.000 uređaja u šahte. I sad svaka šahta u Srbiji, gotovo svaka, naša, ima taj uređaj i kada neko od naših radnika treba da tamo uđe, to je najavljeno i mi znamo i to onda nije alarm. Ali ako je nenajavljen ulazak, ako neko otvori tu šahtu, onda mi znamo, onda se poziva agencija za obezbeđenje naše infrastrukture i onda ono dođe tamo za 15 minuta i sad ih ne zatvara ih, ostaju zatvoreno šahte. Ali smo smanjili krađu 10 i više puta i ta investicija se isplatila. Tako i sa ostalima. Pokušamo da objasnimo da će to da se isplati. To je zbog te vrste krađe stali su vozovi između Beograda i Novog Sada. Sad to je poseban priča, ali smo mi imali kada se iseče neki kabel i čak iseku optički koji ne može ništa da se, nema bakra, onda dok mi to povučemo 2 dana, 3 dana treba da ljudi su bez servisa i onda imamo prvo nezadovoljne korisnike, kao ne interesuje zašto ne radi. Njima ne radi usluga, onda imamo gubitak prihoda jer ne ostvaruju neki saobraćaj, ne aktiviraju nešto i mi još dodatno moramo ponovo da povučemo te kablove. Jasno. I to su užasni troškovi, nesrazmerni ceni sekundarnih silovina. Dobro, sad pričamo o hardveru, a zapravo je softver ono što je suština ovoga o čemu razgovaramo danas. I sad, koliko Telekom, pošto je ovo jedna svetska stvar i vrlo često čujem od vinara, jer to nam je tema, da kad se vrate negdje iz inostranstva, znaš kako oni prate, sve vide na računaru, pa da li je vlaga u vinogradu velika, da li duva vetar, da li je prevelika suša, da li ima dovoljno vode i gomilo nekakvih parametara, pa onda završi se to sa pričom o dronovima i svemu ostalim i svi nekako zavide, vidi kako je to u svetu, a zapravo je to došlo ovde i kod nas, i Telekom radi upravo to sa svojim IoT rešenjima i u tom smislu koliko Telekom kao kompanija uspeva da prati svetske trendove uopšte u informativno-komunikacijnim tehnologijama i da ih inkorporira, odnosno uključi u svoju ponudu. Pa sad imamo, pokrivamo i rezidencijalni i biznis korisnike, pa za rezidencijalne to su gomila razvrstnih usluga koje su oni isto kad vide u svetu, pa kao, zašto mi to nemamo? Naravno da imamo u portfoliju veliki broj usluga raznoraznih i onda sve te usluge treba posložiti i za svaki segment korisnika naći adekvatno. Mislim, za rezidencijale to je siguran net i, Iris Go aplikacija da možete da gledate sve naše multimedijane sadržaje bilo gde da ste u svetu. Isto je jedan segment kao IoT, to je smart home. Uređaji za upravljanje uređajima u domaćinstvu i tako dalje. Sada za biznis korisnike to je stvarno daleko veći portfolio usluga specifičnih, počeo od serverske infrastrukture, nadzora, mislim tih svih komunikacijnih tehnologija i tako dalje i jedna od tih usluga je IoT. I kao što sam rekao, mi smo krenuli jedna od prvih implementacija LoRaWAN u regionu je upravo bilo kod nas i to smo radili sa svetskom kompanijom, tako da... Ovo se nadovezuje sad na moje sledeće pitanje, gde možemo da očekujemo u budućnosti IoT u našem svakodnevnom životu, osim praćenja uređaja, uključivanja klime i... Da, pa mi smo kao država prepoznati da imamo velike IT resurse i to je se stalno priča o tome kako je to grana koja je u usponu, ali mi smo suštinski poljoprivredna zemlja. Mislim, imamo velike površine pod zasadima, ja sam upoznao se sa vlasnicima, ja sam bio iznenađen prvo koliko veličinu zasada ima, a onda koje sve napredne tehnologije koristi. I mi svakako je ta neka veza između IT-a i poljoprivrede najbolja i nešto što je najbolje mi možemo da uradimo na našem tržištu.
I zato i mi jesmo krenuli u pružanju usluga, IoT usluga u poljoprivredi pre svega, pa onda i za ostale vertikale i praćenje transporta i smart city i tako dalje. Ali ne postoje granice. U svakom segmentu proizvodnje, u svakoj delu, vrsti industrije je moguća primjena. Sad samo je, u nekim imamo mali broj igrača, pa onda je to specifično, a u nekim, kao što je poljoprivreda, imate i male i velike i individualne proizvođače, tu za svakoga imamo adekvatnu ponudu. Sad ono što mene zanima u odnosu na poljoprivredu, da li poljoprivrednici iz vinogradarskog sektora, odnosno vinogradari i vinari, bolje reaguju u odnosu na, ne znam, ratare na te nove tehnologije i možda vide više prostora za njihovu primjenu ili obrnuto? Ne. Obrnuto je. Pa da, zato što vinogradari, oni svi imaju onako, kao znaju, poznaju, imaju prvo su, da kažem, manje su zasadi, pa 2 ili 10 hektara kao poznaje u dušu, a mislim imamo i ogromne vinograde po 1000 hektara u Srbiji, ranije su to bili još veći. I to je generacijsko, to neko nasleđe, iskustvo, prenosi se s kolena na koleno i onda oni kao imaju taj osjećaj i tačno znaju šta i kad i kako treba i ne veruju da treba da propuste neko prskanje za pepelnicu ili tako, nešto da mi pokažem video kao, evo, dobro, pogledajte izjavu našeg korisnika kako je smanjio troškove, oni kao, da, ali su onako nepoverljivi, iako se rešenja koje mi koristimo ovde koristi i u Gruziji, Postojbini vina, mislim, sa našim partnerom s kojim smo to razvili, jasno, i u okolini i tako dalje, ali su nepoverljivi. A u poljoprivredi je možda tu onako nekako najviše se ima primene, zato što su to velika prostranstva i spremni su da ulože. I ja znam da ljudi koriste ovde i dronove i satelitske snimke i onako na svetskom nivou upravljaju svojim imanjima od po 1000 ili 10.000 hektara. Da. Ja nekako iz iskustva u vinskom poslu znam kako to ide sa vinarima, ovo sad više nije pitanje nego konstatacija, ali sam siguran da će se to promeniti, pogotovo iz razloga što s jedne strane smanjenje troškova, evo sad apel vinarima, s jedne strane je u pitanju smanjenje troškova, a sa druge strane sa popularnošću sve manje intervencije nepotrebne sredstvima, hemijskim pesticidima, insekticidima i ostalim stvarima u vinogradima se povećava potreba upravo za to, za praćenje i za ciljeno reagovanje u slučaju da zaista dođe do bolesti ili do problema, povećanja vlage i tako dalje. To izuzetno pomaže u tom smislu praviti ekološkije, održivije i apsolutno, mislim, vinograde koji se tretiraju manje nego uobičajeno. Da se vratim na ovo kao povezivanje IT-a i poljoprivrede. Holandija je pre 20 ili 30 godina krenula sa svojom strategijom, čini se da je proizvoditi duplo više hrane sa duplo manje sredstava. I oni su upravo krenuli sa primjenom IoT, odnosno IT, tehnologija i tako dalje. Jer su na bazi podataka donosili odluke, ne na bazi iskustva. Super, jer mi ne kažemo da mi znamo šta treba, mi za usluga digitalni asistent u proizvodnji voća i vina, ali mi ne kažemo mi znamo bolje. Mi samo dajemo neku preporuku. Jer kako radi digitalni asistent? Na osnovu praćenja, prikupljanja podataka, prave se ekspertski moduli. I to su radili ljudi sa poljoprivrednog fakulteta, iz inostranstva, sa velikim znanjem iz te oblasti. I onda se daje preporuka, jer se prepoznaju neki pattern, neke kako se zove, sled događaja, ako temperatura u kratkom roku se poveća, vlažnost smanji ili obrnuti, ne znam šta, onda može doći do neke pojave bolesti. I to je gotovo 99% se puta tako dešava. I ne morate sada, recimo, on kaže, ja danas prskam, zato što sam prskao pre 3 nedelje, ali nisu se stekli uslovi za pojavu bolesti, bespotrebno se prska. I onda kada se steknu, to što je prskao nema adekvatnu, nije dovoljno, prošlo je. Mi upravo to kažemo, mi ne kažemo da znamo bolje da pravimo vina nego vi i ne kažemo da znamo sve, ali evo ovo neka vam bude neki kao parametar, pa u prilikom donošenja odluka da vam bude negde ono kao u malom mozgu, pa možda ne prskate kad ste planirali. To je suština, donošenje odluka na osnovu znanja jednog akumuliranog
i dokazano, jer svaki taj ekspertski modul se dokazivao kroz 4-5 godina. Znači, prvo je se to krenulo da se prikupljaju podaci i da se daju preporuke, pa se onda radilo testiranje na jednom se bez preporuke, na drugom sa preporukama i onda se došlo do toga gde ima uštede i gde je to funkcionisalo. I tu nismo samo jednom kao, puf, mi sad znamo šta treba da se radi. Ne, trebalo je godine i godine da se to razvije. Koliko činjenica da Telekom ima najbolje razvijenu telekomunikacionu mrežu u Srbiji pomaže IoT tehnologiji, odnosno ovim novim tehnologijama da se uspostave na celoj teritoriji i u kvalitetu praćenja podataka? Pa, mislim, to sada, prvo je IoT mreža potpuno nevezana od mobilne mreže, to je još ova LoRaWAN mreža, naravno ima i Narrowband IoT koji je na mobilnoj mreži, mi smo jedini operator koji ima dve vrste konektivnosti za IoT uređaje. I imamo kompletnu infrastrukturu, opet se vraća na to, mi smo zbog nas to sve napravili i na nama dokazali da to sve funkcioniše perfektno. I platforma za praćenje rada uređaja, mi tačno znamo da li neki uređaj u njivi ili u našem šahtu radi ili ne radi. Jasno. I mi tačno znamo gde su ti pohranjeni podaci i backupovani i sve ostalo. I pristup tih podacima je potpuno bezbedan. Znači, mi imamo vrhunske platforme i vrhunsku infrastrukturu za IoT usluge. Jasno, znači to nije nužno povezano, ali je jednako dobro kao što funkcioniše i telekomunikacijona mreža. Apsolutno. Sjajno. Pomenuli smo digitalnog asistenta u razgovoru. Šta je digitalni asistent? Pa, I kako može konkretno da se primeni i pomogne u vinskom poslu, to nas zanima. Da, pa digitalni asistent je, kao što sam rekao, platforma koju smo radili sa našim partnerom Dunavnetom iz Novog Sada i oni su to u okviru evropskih projekata razvijeli dugi niz godina, da smo mi došli do toga da je okej da objedinjeno nastupamo na tržištu, pošto oni imaju to ekspertsko znanje i u poljoprivredi, a mi imamo infrastrukturu koja je dostupna na bilo kojoj tačci u Srbiji i na Staroj planini i na Fruškoj gori i celom širom Vojvodini, gde su obradive površine i da tako na taj način približimo poljoprivrednicima, da možemo da im pružimo i instalaciju metastanice ili bilo kojeg uređaja koji je potreban u njihovom gazdinstvu i mi smo ponudili ne samo proizvođačima voća i vina i možete u ratarstvu, nego imamo digitalni asistenti za praćenje gde se u silosima gde se ostavljaju žitarice i u živinarskim farmama i razvoje za farme svinja. Šta je u suštini digitalni asistent? Da sve te parametre koje prikupljamo i na osnovu kojih donosimo odluke, odnosno vlasnici donose odluke šta i kako da radi, da donose odluke na osnovu nekih parametra koji nisu vidljivi u ono što bi se rekao golim okom i iskustveno, ali u tom trenutku nisu vidljivi. Pa onda sledeće godine upoređujete podatke od prethodne godine ili od prethodnih par godina, pa donosite još bolje odluke. Mene, kad sam krenuo da radim sa IoT-om pre par godina, me fasciniralo podatak da su firma, jedna je donela i jedan tim, oni su napravili kroz machine learning, znači pratili su koliko krava ustaje i leže i onda su došli na osnovu analize svih tih podataka i kreiranja paterna, došli su do saznanja da je moguće 30 dana unapred detektovati bolest kod tih krava, što ne može ni jedan veterinar da detektuje. Znači, samo na osnovu tog običnog parametra koliko je ustala, koliko se šetala i koliko je ležala. Wow. I kad se to malo promeni, onda kao nešto nije u redu. Mislim da se zove šepovost krava, nešto kopite. Dobro, kako se ti podaci sakupljaju uopšte? Pa IoT uređaji imaju bateriju, i oni se postave recimo kod krave, okovratne krave, ili u živinarsku farmu, ili zabodu se u zemlju u voćnjak, ili se stavi, prati se vlažnost lista, to je veštački list, i svi ti uređaji imaju bateriju. I ta baterija, ili solarno napajanje, i to znači da su potpuno autonomni. I taj uređaj šalje podatke na svaki 5 ili 10 ili pola sata na 30 minuta, neki podatak. I oni se non stop prikupljaju. I preko naše mreže se dovode do platforme za analizu
ta platforma ima te ekspertske module koje prepoznaje i razume šta se dešava u zasadu i onda kad ih obradi, ona da u tom trenutku kaže, okej, u prethodnih 24 sata se izmenilo to i to, neće biti padavina u narednih 7 dana, vlažnost je ispod donje granice, treba da se navodnjava. I onda opet se vraća na to, ne navodnjava se iskustveno svaki treći dan, jer ti ako navodnjavaš svaki treći dan, a nema potrebe, dolazi do erozije zemljišta i ne samo što gubiš, trošiš energiju za navodnjavanje i voda kao, sad mi gledamo kao neograničeni resurs, a je izuzetno ograničen, trošiš vodu i vršiš eroziju zemljišta. Znači, smanjuješ prinos. Jasno. Znači, dva principa, štednja resursa i bolje sprečiti nego lečiti. Apsolutno. Da, jasno. Sad, mene tu zanima nešto dok te slušam, pada mi na pamet kako vrlo često, sad opet iz nekog svog iskustva, kada recimo vinari treba da popune online formular i da ga pošalju za vinsko takmičenje, za bilo šta, to ponekad ume da bude problem. Neki od njih ne koriste čak ni mailove. Ili nemaju čak ni sestrića koje mogu da kažu... Jedini. Da, ali ljudi vrlo često u poljoprivredi, pogotovo mali individualni proizvođači, tradicionalisti, već smo se dotakli toga teškog prihvatanja tehnologija naprednih, međutim, ako razumemo da su stvari na tom nivou, kako oni razumeju, prihvataju i uopšte koriste IoT tehnologiju i da li postoji ideja da se takvi ljudi edukuju, da bi se naučili da koriste aplikaciju na telefonu, na računaru, kako god, i da to dobije puni smisla. Pa mi kontinuirano radimo sa njima i pokušavamo da im približimo sve te tehnologije i da im omogućimo to jednostavno. Ne moraju ni o čemu da razmišljaju, mi ćemo da postavimo i meteostanicu i mi ćemo da vodimo račune, jer oni svi vole da kao šta vi to postavite, ja to ne znam kako, ne, mi smo tu stalno da bi unapređivali, mi zajedno unapređujemo to, jer na osnovu vaših rezultata mi ćemo da dajemo fina podešavanja i da razumemo šta se dešava kod vas. I to je kontinuirani proces. Kako se oni susreću, kako se bore sa tim predrasudama, ne znam, mislim, sretao sam izuzetno napredne, ali i one druge, neću kažem nazadne, ali tradicionaliste. Znam velike firme koje imaju, ljudi vode proizvodnju na osnovu. Oni imaju istoriju u papirima, imaju svesku voliku, svaki dan su ubeležili temperature, vlažnost, imaju neku meteostanicu i onda na osnovu toga čekaj da vidimo, podsjeti se u sred nema računa. Kako je bilo? Kako je bilo pre 10 godina sad, mislim, to je izuzetno znanje, čovjek je ekspert, realno je ekspert, ali mislim, to je onako, on kad bude otišao sa svojom seščicom i knjigicom, ne znam šta će da radi taj proizvođač. A drugi još zanimljiviji detalj je bilo da su zvali da oni su bili neophodni da promene ove meteostanice, to je baš bilo simpatično, mislim, nisu mogli da nađu, pošto imaju ono za vlažnost, pa treba konjska dlaka, nisu mogli da nađu konjsku dlaku, da zamene na meteostanicu, aj sad ćemo kupimo novu. Novu meteostanicu. Pa da, jer nemamo. Da. Dobro, i to je jedan čovjek, to su retki primjeri. Da, apsolutno, naravno. Da, vinova loza je svakako jedna od najdelikatnijih biljaka u svemu tome i da sublimiramo, odnosno da zaključimo da je IoT tehnologija ta koja će pomoći u predikciji bolesti. Mi nismo izmislili ništa novo, samo primenjujemo nešto što je novo, a primenjuje se a što već u upotrebi širom sveta. Znači, samo smo sklopili kockice ljudi koji to znaju da rade i tehnologije koja je opšte prihvaćena i nadam se da možemo da naučimo Holandija koja je, mislim, 160 i nešto puta manje od Amerike, a druga po izvozu hrane posle Amerike, a mi imamo resurse daleko bolje od, mislim, da kažem, Holandija je veća, bolje prirodna zemljišta i više, veći vodeni kapacitet i sve ostalo. Mislim da sa time IT, IoT i poljoprivreda može da da izuzetan napredak. Jasno. Sad, da li postoji nešto što je merivo u tom smislu, da li može da se iskaže brojkama na dosadašnjem iskustvu koliko je konkretno ova tehnologija pomogla
određenim proizvođačima, recimo da unaprede kvalitet, da unaprede prinose, da povećaju prihode na kraju krajeva i kroz uštedu, ne samo kroz veći, kvalitetniji prinos. I na kraju, da li postoji nekakva granica koliko proizvođač mora da bude velik, konkretno vinogradar u ovom slučaju, da bi mu se uvođenje IT tehnologije isplatilo? Da. Pa, postoje izjave i testimonijali na i našem sajtu i na sajtu partnera gde su već te naše usluge dostupne, pa ljudi kažu da imaju, ne znam, 4 do 5 manje prskanja. U Gruziji čini mi se da su napravili 20%. I sve pričamo uglavnom o uštedi. Ne možemo da kažemo da će biti veći prinos nego mi radimo na tome da se smanje troškovi. Jer prinosi ne mogu da budu sad 10 puta veći. Ali ušteda je negde oko 20%. I onda je to kalkulacija za koliko godina može da se isplati ta usluga. Tako da je to evidentno, mislim, i to je kroz te neke programe koje radimo, tu mora da se dokumentuju, ali, kažem, korisnici tih usluga su javno iznose benefite korišćenja IT tehnologije. Dobro. Da li znaš koji je najmanje vinograd, a koji je najveći, koji je? Pa, najmanji, mali vinogradi se rade kroz udruženja. Recimo, udruženje Srem na Fruškoj gori, koji ima, ne znam, 20-30 vinogradara, možda i više. Ima ih preko 100. Pa dobro, ali oni... Ja ne znam tačnu brojku, ali... Da, ali ima ovi baš, da. Ali da, baš jako mali. Na Fruškoj gori ima postavljeno preko 10 meteo stanica i oni svi to koriste i kao udruženje. Znači, nije bitno da li imaš 20 ari ili 10 ili 50 hektara, suština je da smo postavili na različite meste, na adekvatne pozicije, tako pokrijemo kompletno udruženje i dajemo svim tim vinogradarima preporuke šta kad i da radi. I oni imaju evidentne uštede. Da, sjajno. Ovo može da se koristi onda i za neku dugoročnu analizu teroara i određenih pozicija i predikciju oko toga koja padina je pogodnija za koju sortu. Apsolutno. Čak na malim udaljenostima je potpuno drugačija mikroklima. To je fascinantno kad se porede podaci sa 2 metastanice koje su možda 500 metara udaljene. Da, našim ljudima je i dalje fascinantno kada im se konkretno, recimo, objasni jedna regija u Francuskoj, Côte d'Aron, i onda postoji mikrolokalitet koji se zove Châteauneuf de Pape. I samo put deli granicu tog regiona od onog drugog. Vinogradi se nalaze udaljeni 30 metara jedan od drugog, vino sa jedno košta preko 100 evra po boci, vino sa drugog košta 10 evra po boci. I ljudima je to ponekad čudno i misle da je to neko izmislio. Naravno, to nije IoT tehnologija rekla, nego je to iskustvo francuskih vinogradara iz te oblasti, ali definitivno IoT tehnologija može da pomogne da brže dođemo do takvih zaključaka i da kažemo ovo su mikrolokaliteti koji su odlični. Pokušavamo da, znam kada u selu neko farba kuću pa mu ostane boja, onda komši pa ima 4-5 kuća sa istom farbom. I tako i ovde, mislim, oni kao obično kao kad ovaj jedan veliki prska, onda nema šta da razmišljam, treba i mi da prskamo. Da. Ali udaljenost je 2-3 kilometra, mislim, to nije dobro. Da, zemljište je drugačije, mikroklima. Potpuno drugačije, mislim. Ne kažem da nemaju rezultata, ali bilo bi mnogo bolje kad bi se to potvrdilo i kada bi znali zašto i kad treba da rade. Jasno. Kako biste pozvali, odnosno na koji način biste ubedili potencijalne korisnike da se odluče za digitalnog asistenta? Ja sve ovo što sam čuo, meni bi bilo dovoljno. Ja da sam vinogradar, sigurno bih upotrebio tu tehnologiju. Pa ide to polako, iz 2-3 puta kada im objasnimo i kada ih odvedemo i prikažemo rezultate, onda i za svaku novu stvar treba vremena. Mislim, nažalost, kod nas je to novo. Nije to toliko novo da bi toliko trajalo, ali ide nekim tokom i onda najbitnije je da imamo tu kritičnu masu do koje ćemo, nadam se, uskoro doći, da ljudi vide i kod tih velikih kako funkcioniše. Ozbiljne firme ne rade više ništa na iskustvu. Jasno. Rade ne isključivo na podacima. Po tvom mišljenju i iskustvu iz ugla današnjice, gde vidiš IoT tehnologiju u Srbiji za, recimo, u narednih par decenija i kako ti izgleda budućnost srpskog agrara? Opet, recimo, da se bavimo predikcijama, znači za 2 decenije, 20 godina.
Pa, gledaj, do pre, ne znam, par meseci, da ne kažem, godinu dana, veštačka inteligencija je bila samo na filmu i naučne fotografije. Sad svi znaju ChatGPT, samo o tome se priča. Mislim, nezahvalno je prognozirati šta će se... Mislim, sigurno taj veštačka inteligencija će početi da se primenjuje i u poljoprivredi, mislim. I šta će neke nove tehnologije koje će nas tek doći... Doneti, to ne znamo. To ne znamo. Mislim, svakako nije dovoljno samo veštačka inteligencija. Treba će nam još nešto da bismo se pokrenuli i da bismo napravili taj iskorak i počeli masovnije da koristimo napredne tehnologije. Mislim, do nas je nekako... Jasno. Dakle, potencijali su tu, to znamo, tehnologija je tu, samo je potrebno da spojimo sve to zajedno. Da. Ima dobrih primjera i to je sve više i više, daleko od toga da smo mi na nekom sad, ćorsu kako je tako nešto. Samo treba da bude masovnije, definitivno. Evo, ja sam ubeđen, rekao sam, u slučaju da kupim neku zemlju, eto me kao kandidata. Samo malo, moram površinom to da ćeš da napraviš. Da, jasno. I za kraj, jedna potpuno drugačija tema, odnosno drugačije pitanje, kad smo već kod vinogradarstva i kod vinarstva, u kom vinu najviše uživaš? U kom vinu? Pa ne znam sada, da ne izdajam nekog... Mrzim kad mi to pitanje postave. Ne, ja ne znam, ja se nisam Ali evo, ja mislim da sam prvi put u poziciji da ga nekome postavi. Da. Ne, ja nisam ekspert, ja sam uživam u vinima, ali sam kroz to uživanje naučio otprilike neke sorte koje volim. Da ne pominjem proizvođače, jer stvarno nisam... znam i koje mi je super, ali nema potrebe, ali recimo sad kad je leto, onda naravno belo neko vino, pa to je, ja volim grašac i sjajno. Da, volim i traminac, to je isto tako lepo, i sad je to imao oko grašca, vidim da to već godina sad se priča o tome, a crnih koji je uglavnom zimi, onda je to neka frankovka, to mi je... Moram da ti kažem da nam se u dobroj meri poklapaju ukusi. Super, onda će da me vodiš na neka dobra vina. Dogovoreno. Hvala na gostovanju. Mislim da smo čuli puno korisnih stvari, a pogotovo vinogradari i vinari. Ja se nadam da sam dao, da kažem, prihvatljive odgovore našim vinogradarima da razumeju da smo tu da im pomognemo i da zajedno možemo da napravimo nešto dobro. Hvala puno još jednom. Puno hvala tebi što sam pozvao.